Ljudi moji, evo nas i u 7. epizodi Carrefour Sale Simulator. Ajde, reko malo da odmorimo dan, dva, tri, razumiješ od ove igrice. Međutim, svi mi pišete u prethodnim videima što Nadine, ajde, kad će nova epizoda Carrefour Sale Simulatora? I evo je, konačno je tu. Međutim, uskoro, nažalost, se bliži kraj ovom serijalu. Znači, želim da me iznenadite sa lajkovima na ovom videu i sa komentarima da li želite da ovo nastavim, da ili ne, napišite sad iste sekunde. A lajkujte, znači, ovaj video obavezno, znači želim da vidim minimum 3.500 lajkova, jel može, a što ne bi mogli. Uglavnom, kao što vidite, situacija je sljedeća. Imam tu bembarče, staru peticu, ljudi moji, ovo kad sam vidio, znači, halo, reko, moram da kupim auto. Sredio sam auto, sve full, znači autiće bombonca. Onda imamo tu R8-icu, znači ovaj put sam je ofarbao malo neku drečaviju boju, ne bi li, ja razumije, što prije prodao za što veće pare, ako me razumijete, pa logično. Međutim, da li je to sve? E pa nije, imam jedno iznenađenje za sve vas, a to je da sam kupio nešto brutalno. U pitanju je Lambo, u pitanju je Lambo, crveni Lambo, normalno nije bio ovakav, vjerovali vi ili ne, na ovom Lambo, ljudi, je bio, znači, otišao krov, otišla je hauba, otišla je, znači, karambo, ma sve je otišlo na Lambo bilo, ali što Nadine je njeg popravio, razumiješ, sredio, ofarbu, malo je prljav, ali ako uzmem spužvicu i sad ovo ovako kulturno prebrišim, pogledajte ovo sad kako izgleda, znači već je drugačiji, čekaj samo malo i ova vrata, ajde molim te, dobro, okej, i sad je, znači, ma sad je picikato, čekaj i ova vrata moram isto, dobar, dobar, međutim, ovo auto još uvijek neću da stavljam da se prodaje, možda i hoću do kraja ove epizode, ne znam, ono što želim sad prvo, jao, pogledaj smeća, nisam ja, ljudi, 100% mislim ovo uradio, nisam ja, pošto bi u svoj salon bacao ovako smeće, razumiješ, i ove limenke i ove gluposti, ali nema problema, mislim, ovo je najmanji problem, za mene ništa, svi ne skirajte, e sad, konačno, kad je sve uredno, ja mogu da otvorim svoj autosalon, bratine, najjačiji autosalon, znači u ovoj igrici 100%, normalno zato što ste, bratine, vi, ovaj, zato se salon tako i zove, razumiješ, znači idemo laganini, hoće li neko doći da ovo pazarimo odmah i da ja idem na aukcije, pošto aukcije počinju u 12 sati, a sredi trenutno 10 do 10, razumiješ, znači to ti otprilike za 2 minute u real time, mislim u real vremenu, ovaj, znači počinju aukcije, evo prvi mušterije, gdje ćeš, šta ćeš, hoćeš ti R8-icu, znači pazi ovo, R8-ica je 650.000, znači tako, mislim, tu sam cijenu stavio, a kupio sam je, ljudi moji, za 300.000, vjerovali vi ili ne, i ona je bila katastrofalna, nije imala ove felge, nije imala ovu boju, znači bilo je tu svašta nešto da se radi, ali kao što vidite sad desno je sve u redu, sve u redu i hoće, brate moj, jao, da li sad joj kontam da sam premalo para stavio, ali nekide, znači nekide, to je to, pa gdje ti ode, evo imam za tebe bembar, pa mislim bembaru, gledaj bembarčeta, znači bembarče priča 16 jezika, a aukcije samo što nisu počele, znači još malo, ajde na brzinu samo neko nek dođe da kupi ovog bembar, mislim BMW-a, razumiješ, i da idemo dalje, možda da kupimo nekog novijeg, ovaj, BMW-a, mislim nema, volio bi kad bi dodali u igricu tipa onaj auto što se često viđa tamo u neighborhoodu, ovaj E34, znači noviju peticu od ove, volio bi kad bi se i to auto moglo da kupi, ali bože moj, o tom potom, trenutno imam 1.490.000 dolara, pa ljudi moji, svaka meni čast, a i vama 100%. Samo što nije 12, a mušterija još uvijek nema za ovog BMW-a, pa zašto to, zbog čega to, ja odo, žurim na aukcije, ljudi moji, ne smijem da zakasnim, žao mi je, ali tako je, znači, ne smijem da zakasnim, čovječe, jer ako propustim priliku za jednog GTR-a, mislim ću za jednog, pa nema ih milion, razumiješ, uglavnom, pisali ste mi po komentarima, a i ja sam se sam uvjerio u to u nekim, ovaj, videima što sam gledao sa strane, ovaj, da postoji GTR, međutim tu je rijetkost i taj GTR isključivo dolazi na aukcijama, znači halo, samo na aukcijama možeš da kupiš to GTR-a i ako se ne varam košta neki od prilike 500.000 dolara, znači iste sekunde bi to auto uzeo. Ovo je BMW Kec, ovo me definitivno ne zanima, znači definitivno me ne zanima. Posle ove epizode, ljudi moji, ja sam, ovaj, računao da će da bude još jedna finalna epizoda. E sad, op,
opet ću da ponovim kao i na početku ovog videa, sve je do vas, znači ostavite like, ostavite komentar i to je to. Ja mislim da je pošteno od strane mene. Znači za ovo neću ništa da nudim, zato što ovo ne želim da kupujem, znači želim da vidim da li će tu GTR neki da izađe. Ajde brzo nek se ovo proda, super. Brate moj, ovo je R8-ica, jel tako? Jeste. Početna cijena 382.000, brate moj. Ali je zato sve u redu s autom, kao što vidite ovdje desno. Znači sve u redu, tako da iću do nekih možda 420.000. Ok, joo, pa već sam na 400, joo, ne dam više, ajde još ću malo da ponudim. Znači, do 470.000, evo idim, do 470.000, ajde sad ili nikad. Ponuću još jednom i to je to. Hoće, hoće, neće, neće. Znači burac skoro, pa ne dam više, ma ne dam. Znači 100.000 da dajem više nego što je početna cijena, pa nema smisla. Znam da se opet može da zaradi na ovom autu, da sam opet mogao da prodam ovo auto za možda i ovo malo prije što sam prodao onu R8-icu, mogao sam da zaradim nekih 700.000 do 800.000, ali ne želim. Znači ne želim da gubim, ma kupću ja njuba, ma kupću, ma šta ne želim. Ajde, znam se sad i stvarno kupim, to je to, neću. Neću, ne dam, ne dam, gotovo, rekao sam da neću, ovo je previše, brate moj. Pa kakvog sam ja sad, znači kakvu sam ja sad R8-icu prodao za 600.000, a pogledajte ovu. Pa znači 100% trebao bi je farbat, trebao bi je, brate moj, mislim radi boje, trebao možda neke druge fele da stavim na nju i tako dalje. A ovo je Lexus, jer Lexus ja bi rekao da jest, znači ovo buraz mi se tek ne sviđa. Znači ovom se tek ne sviđa, ali možda mogu da zaradim neke lijepe pare na njemu, tako da njeg ću možda i da kupim. Znači ajde da vidimo, opa, ajde molim te, odustante, odustante, evo dajem 1733 dolara, odustante sad. Evo daću 2311 dolara, ajde sad odustani. A ubrate moji, ovi ne odustaju. Pa iće i ovo auto do nekih 60.000 ko hljeb. Gledaj ovo života, pa jel moguće ovo? Ne dam više. Evo i kupću ga, to je to, kupio sam ga. Znači kupio sam ga, sljedeći auto je ponovo BMW Kids, buraz. Zašto ovo, zašto ponovo BMW Kids, bral? Aukcije su konačno završene, ali nisam baš nešto oduševljen. Mislim, kupio sam ovo auto, nije loše, ali brate, iskreno, šta sam mogao, znači šta sam mogao da kupim. Mislim, samo da je bilo tu, ja bi kupio, ovaj, nije baš nešto, ali nema veze, nema veze. Idi Lexus po fino, ako je ovo Lexus. Znači, polako, evo i mušterije, to Rocky! To Rocky koč tu, hop, ručnu podigni, znači lagano. Gdje si rođena, koliko nudiš para, rec da se ne cijenkamo previše, ja ga cijenim 20.000 kod tebi. Znači, kod tebi ti daješ, dobro, slušaj, evo, 18.000 i vozi ga, vozi, vozi, znači to je to, jel pošteno, ja mislim da jest, ljudi moji. To je to, super, super, ovu auto ću odmah da slikam, ne želim ništa da radim, iako znam da, ako bi mu promijenio felge i boju, da bi mogao da zaradim na njemu, ali ne. Znači ne, to nećemo. Idemo ovako, znači baba, ma neću baba vozila. Nov, nov. Nov, nov, stavit ćemo nov, nov, jeftino. Dobro, okej, cijenu ćemo da stavimo, pa šta ja znam, ajde neki 70.000, ide slika auta, znači to je ovo, hop, i dobar, dobar, to je to, ko bombonca. Sad nešto razmišljam da li da stavim ovog lamba na prodaju ili ne, ajde ipak ću ga da stavim, ali za neke nevjerovatne pare, znači tipa stavit ću za 1.000.000 dolara, znači ne znam da li mogu da dobijem te pare na ovom autu, ali jeftino je mene izašao, evo vidite sam, znači 300.000, za 300.000 sam ga kupio, uložio sam još malo jače od 3.000 u njeg i to je to. Lambo znači, znači, Lambo znači Bože, razumiješ, znači Lambo je takav, ide sličica tu i stavimo, znači, 1.000.000, jel tako, tako je, ja mislim da je to to, superiška, znači, odlično, nadam se samo da nisam neku nulu preskočio, jel se pojavila neka mušterija za ovo, nije, nažalost, nije, ali nema veze, dok se ne pojavi, ja imam u planu šta da uradim, znači, idemo ovako, samo sekunda, idemo decoration, idemo house, znači, pogledajte ovo, sad ćemo da sredimo malo kuću, prvo želim krevet da stavim ovaj, znači pogledaj ovo, odmah je već malo noviji osježavajući, jer sam dao 10.000 za njeg, ali nema veze. Onda idemo ovaj ormar da uzmemo drugi, onda idemo, aha, ovo su zidovi, okej, okay, koju boju zidova da stavim, stvarno ne znam, možda ovu, ovom ne izgleda loše, znači baj, odmah dobar. Šta bi još mogao, ajmo sad s polja malo da je sredimo. Znači, joj brate moj, stavio možda ovaj crveni kao krov, ali nešto mi ne ide na ovaj tip kuće. Znači ne ide mi, ali ajde stavit ćemo onda ovo.
Ok, to ćemo da kupimo. Sad idemo, znači, ovdje sa strane. Pa šta ja znam, brate moj, najljepšim izgleda možda evo ova bijela kao boja. Dobro, idemo sad ponovo unutra, znači da vidimo, ovdje ćemo da stavimo iste zidove kao što sam stavio tamo i u sobi. Razumiješ, dobar. Ovdje, jao brate moj, šta ovdje da stavim? Znači ovdje ćemo staviti ovo smeđe čudo, pa iskreno i nemaš nešto ti previše tu opcije, ali nema veze. Ugaona ide, pa da, ovu ćemo ugaonu definitivno, znači ovo mi iskreno i nije nešto. Mislim, imaš evo ovu opciju kao sa dva trosjeda, imaš ovu ugaonu, imaš ovdje dva dvosjeda i to je to, ova klasična. Znači ovo je najbolja opcija po meni, samo da je druga boja bilo bi još bolje, ovo normalno stavljamo i bila bi još dobra stvar kad bi mogli TV da ubaci. Mislim, razumiješ da ti ipak kupuješ TV. Evo mušterije, jel ima koga za lamba? Nema nikoga, ali zato ovdje ima. Znači ajde Roki, sve uredno na autu kao što vidiš i sam, 70.000 kod tebi, a ti men 51, molim slušaj, daj 60.000, sam sekund 60.000 i vozi. Znači vozi, nećemo se cijenka dostora. Znači ne, pa to Roki, pa to se cijeni, to se poštuje. Evo babe, znači došla je po lamba. Zamisli sad ovo, zamisli sad ovo. Inače ljudi, ovo što vidite ovdje gepek, znači da je malo, mislim ovaj branik ovaj zadnji da je zeznu. Znači ništa me nemojte pitati, ja sam to popravio sve i udari me čovjek. Znači udari me čovjek ovdje na ulici, ali nisam, nijem se dal da ga popravljam. Znači 661.000 mi nudi. U brate moj, iskreno ljudi moji, ne dam ga za ove pare. Mislim, znam da sam već zaradio i više od duplo, razumiješ, nego što sam ga platio, ali ne može, žao mi je. Znači hoćeš dati milion ili nećeš, ajde barem približno miliončetu. Znači ovo sam kupio kod sebi auto, razumiješ, kod sebi. Au brate moj, ništa ovo, ništa. Ajde ovako ćemo staviti 750.000, 750.000, ja mislim da je to korektno. Hoćeš, hoćeš, nećeš, dobro, poštujem, doviđenja, pozdrav brate. A ja sad idem na brzinu kući da prespavam. Ako se pitate zašto ne idem, znači sa lambom, pa zato što je noć, ne želim da pokupim koji znak, razumiješ. Idemo tu u neighborhood, idemo da vidimo kakva je kuća renovirana. Znači iskreno, pa razlikuje se nego malo prije što je bila. I unutra je dosta ljepša, brate mu. 687.000 smo napravili profita za ovaj dan, tako da ovo je vrh vrhova. Ok, super, kad bi se mogli i ove slike da poskidaju sa zidova bilo bi još bolje, ali nema veze, nema veze. Idemo nazad da vidimo da nije došla neka nova mušterija koja će da ponudi dosta više para za ovog lamba. Izgleda da nije, nažalost, i već ovdje vidim da moram ponovo da ovo čistim. Samo da provjerim, znači koliko mi treba, znači za ovaj novi skill point, a brate moj, treba mi pofino. Čuo sam da je ovo brutalno da se upgrade, zato što ti bukvalno pokaže ti koja ti je najbolja cijena ovaj, za koji možeš neko auto da prodaš. Evo ovo je rođeno, ću da prodam lamba 100%, znači 100%, jel tako, halo, halo, de me obradu, jao brate moj, čuj, slušaj me ovako, evo tebi 750.000, mislim ti meni, a ja tebi lamba, jel može tako? Znači nije neka razlika, to je to ljudi, Lambo je otišao i ja imam preko 2 milijuna, a? Novi aukcije počinju ubrzo, sad je 15 do 9, a aukcije počinju u 11 sati, ali šta da ja do tada radim, znači stvarno nije jasno, ljudi moji braćo moje, pa stvarno ne znam, znači stvarno ne znam, da li da možda da proširimo ovdje ovu, ma neću proširivati, još uvijek je rano, to ćemo možda u sljedećoj epizodi, ovaj, za koju sam smatrao da bude i posljednja epizoda, opet do vas, je razumijem, znači lagano, ajde ja već da krenim tamo, pa ćemo da sačkamo, što da ne. Sad nešto kad skontam, stvarno mi je žao onog lamba što sam prodao malo prije, ali nema veze, mislim nema veze, ova igrica je biznis, razumiješ, znači ti ovdje moraš da postuješ. Jes da sam ja mislio ono auto da ostavim sebi, za sebe 100% ovo ono, ali eto, nažalost desilo je se što je se desilo. Ja trenutno imam toliko para da bukvalno mislim da ne postoji auto koji ne mogu da kupim u ovoj igrici, znači braćo moja, preko 2.200.000 dolara ja imam, pa šta reći. Šta reći, a ne zaplakat, razumijem, znači od sreće, no normalno, okej, okay, prvo auto, a u brate moj, pa šta je ovo čovječe? Pa šta je ovo, pa jel moguće, pa ovo mi nije bilo na aukcijama ni kad sam tek kretao brale sa igrom. Znači onaj prvi dan kad uđeš da igraš igricu i sve, kad je početak, nije bilo ovo auto na aukciji. Gledajte cijene auta, pa šta ću ja s ovim, ajde nek se proda brzo, molim te. Jao ljudi, jao braćo, halo. Šta je, ovo je Mustang, ona, ja se uzbudio, rekao da nije GTR, ovo je Mustang 100%. Ma ja šta je, brate moj, pogledaj koliko je on para, ma bješ,
Ma bježe, razočaran sam sad totalno. Znači, ne budi LG TR-a sad, ne budi LG TR-a sad, ne želim da pričam više. Ma neću dolaz više na aukcije, znači molim vas, ali ja klikćem sve vrijeme da kupim ovog Mustanga, ne znam zašto. I na kraju će ga i kupko hljeb. Znači, ajde, barem da se ne vratim, razumiješ, znači pješe. Barem s kolima da se vratim, ajde, molim te. Ajde, prijatelju, prodaj se, znači, evo te 2000 odmah, 35.000, šta hoćeš više? Znači, ne vrijedi više, tako je, normalno da je tako. Šta je ovo, ljudi? Jel ovo? Ja, ovo je, jo, ljudi, ovo je Mazda i ovo je Rare. Ovo je RX-7, ja mislim. GG, to, ljudi, halo, ultra rare auto, znači 100%, braćo. Jao, ja sve dajem po 27 plus hiljada, pa ja sam kretin. Čekaj, da smanjimo malo, znači smanji malo, uspori tempo i to. Jao, ljudi moji, jao, braćo moja, ja ne mogu da vjerujem. Halo, pa ovo auto, to bože uspio, znam što sad da je GTR izašao odavde. Jao, ljudi moji, pa ja sam, ja sam legenda, ma vi ste legende, ma braćo, hvala vam puno, ovo ste vi priznali 100%, pa ja ne mogu da vjerujem kako sam ja auto, čovječe, kupio, pa mene neko sprda 100%, pa garantujem. Aukcije su završene, a ja sam kupio, vjerovali vi ili ne, 3 auta, znači pogledajte, ovo je RX-7 je tu, ovo ne može bolje, znači 100%, pa nemam komentara, znači gotovo je sve. Ovo auto šaljimo odmah tamo pred ofis, razumiješ, sam da ide normalno, mislim da ga odvuče ova kao šlepa, a ovo auto ćemo da mi, znači, provozamo malo, a uuu, braćo, čujte zvuka, čujte svega, au, buraz. Ovo ću auto sebi da ostavim. Mene sad zanima koji li je max speed na ovom autu. Znači, ovo auto ide svakako sam pravo, neće uviditi sam. Znači, nije do mene, ljudi moji. Ajde, molim ti, izravnaj se, prijatelju. O, to je to, ide. Jao, brate moj, ne može se ovo voz, braću. Ne može se ovo voz pravo, znači, nema pojma. Sad se postavlja pitanje koliko ja mogu da zaradim na ovom autu para ako odlučim da ga prodam. Znači, neću ga definitivno za sad prodavati u ovoj epizodi. Ostavit ću ga za sebe. Znači, za sad je za mene, razumiješ. A kasnije ćemo da vidimo šta će da bude. Na brzinu sam preparkirao ova dva auta ovde i kao što vidite, znači, bukvalno im je identična boja, ali nema veze. Znači, idemo sad ovako uzeti tablet, idemo kamerica, lagano, sličica 1, dobar. Idemo ovde, sličica 2, dobar. Dobro, nije baš dobar, ovako ćemo, sad je već dobro. Idemo sad opet tablet, idemo webpage, idemo, znači, Mustang... dobro, stavit ćemo cijenu, samo sekunda da vidim gdje je slika, evo je slika, stavit ćemo cijenu, pa šta ja znam, neki možda 60.000, ja mislim da je to okej, idemo onda sad ovaj Hyundai, da ste, ja bih rekao da je ovo Hyundai neki, znači, ali napisat ćemo samo novo, jeftino, znači morate obavezno da ponavljate, jer ako ne ponavljate niste ništa uradili. Ovo ćemo da stavimo za 50.000 i to je to. Sam da vidim, jel ovo onaj Hyundai Santa Fe? Ja bih rekao da jest, jel možda i nije čak, ne znam. Znači, ili Hyundai ili Kia, nešto jest od tog dvoje. Možda je, čovječe, čak i ona Kia Sorento, ona novija, nisam 100% siguran, ali nema veze. Pogledajte vi samo ovog auta, ljudi moji, pa ja i dalje ne mogu da vjerujem da sam ja uspio da kupim ovo auto. Uglavnom, braćo moje, to je to što se tiče ove epizode. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Poj!